standardno rampa. 15 do 3. Dobro, čekat ćemo. Šta ima ljudi? Ste mi dobro, šta se radi? Evo, nije vikend, radni dan je, ja sam završio sa poslom. Idem nešto do banke da nosim neke papire, neke potvrde za jebancije. Posle idem kod drugara da odradimo trening zajedno, on drži crossfit box, pa je prebacio box na drugu lokaciju, nešto je sređivo, da vidim kako to izgleda i da odradimo jedan trening zajedno. Ja treniram 3 puta nedeljno, imam neki split koji meni odgovara, onako duži su treninzi. Danas treba da radim mrtvo dizanje kao prvu vežbu, kao osnovnu, i ovo ostalo ću da improvizujem, obzirom da nema sve sprave, odnosno tradicionalne sprave koje su u teretanama, tako da ćemo malo improvizovati, ali bit će to dobar trening. Eto, nadam se da će vam se svidjeti ovaj fazon i da ću snimati ovo češće. Treba mi ND filter, spuca ovo svetlo, ne možeš da se snima ovako. Evo, danas je subota, nadam se da vam se svidio ovaj kratak birol sa treninga. Evo, sad sam krenuo za Zagreb, bukvalno idem i vraćam se odmah, idem da pokupim neke stvari i to je to. Eto, malo ćemo da snimamo vožnju i malo da pričamo. Evo me na hrvatskoj granici, čekam već dobrih pola sata, ne znam šta je s ljudima, što je gužva, šta se dešava, valjda zato što je praznik danas, dan državnosti, ali ne znam gde će svi ovi ljudi, gde će tamo, nije mi jasno ništa, ali dobro. Ajde, pričamo malo o onome šta vas najviše zanima i zašto sam ja dobio najviše pitanja, a to je čime se bavimo, dakle mi pare, kako sam zaradio za ovaj auto, i tako dalje, i tako dalje. Mislim, odgovor je prost, tu će vam dati odgovor Vudu Popaj. Ti genetski si postao bogat, a ne u znoju. Sve nam je jasno. Imam tu sreću da su moji roditelji krenuli se bave privatnim poslom još pre skoro 30 godina, znači tamo 92. godine. I da su bili pametni, odnosno da su i dalje pametni, ali tada nisu trošili novac na gluposti. Ulagali su konstantno u biznis, grizli, borili se, jurili i eto, sticali iz godine u godinu, pa opet ulagali u biznis, pa proširivali magazin, gomila drugih stvari da bi sve došlo do ovde gde je došlo. Firma se bavi distribucijom robe široke potrošnje,
eto tako rasli iz godinu u godinu, sve to bilo prvo malo od diskonta pića, pa još jednom diskonta pića, pa onda distribucije pića, pa kasnije veći magacin, pa se proširilo na distribuciju robe široke potrošnje, znači piće, prehrana, hemija, kozmetika, eto sve što treba jednoj STR radnji, marketu, diskontu pića, ne znam pojma, horeka objektu, tako dalje. Kažem, nisu trošili pare na gluposti, prvi nov auto skup, ono, 50.000 evra su kupili posle 17 godina privatnog posla, znači 2009. godine, tako da, eto, ako, mislim da je neizvodljivo zaraditi novac za 2 godine, 3 godine, 5 godine, mislim da je glupo da ako krenete da se bavite privatnim poslom, da ono, čim dobijete prvi veći novac, da ga potrošite na gluposti i na neku nebitnu stvar, i mislim da je pametno to uložiti dalje u posao. Eto, ja sad imam tu opciju da potrošim to na glupost, zahvaljujući njima i eto, hvala im na tome još jednom. Ali kažem, definitivno nije pametno ako neko kreće u posao i da posle par godina ono, juri nov auto, da kupuje stan, da... Mislim, sve zavisi šta ko hoće, ali verujem da mu ne treba, da ono može da se strpi, da će sve to vratiti još više. Ja sam pre neke 2 godine krenuo pored toga da radim uvoz nekih zanimljivih brendova iz Švedske. Prvo je to bio brend Noko, brend funkcionalnog energetskog napitka sa aminokiselinama, nešto što je totalno novo bilo tad i u Švedskoj, odnosno brend postoji 5 godina i totalno je nova kategorija napitaka, kako u Evropi, svetu, tako i kod nas, i to ide jako dobro. Nakon toga se nadovezao nov brend iste firme, to je Barbels, funkcionalna hrana, znači imamo proteinske čokoladice i proteinske milkshake-ove. I onda se, obzirom da su sve to brendovi jedne iste firme, prebacio i brend Vitamin Well na nas. Tako da eto, distribuiramo taj i taj brend. To su vitaminski napici sa ukusima, jako dobri i jako zdravi. I eto, to je to za sad. Sad guram ta tri brenda pored redovnog posla koji radim, i u planu je svakako da krenu još neki novi brendovi, još nešto slično tome što bi kompletiralo tu neku paletu proizvoda za taj healthy lifestyle i za zdrav život, za one ljudi koji eto, vode računa o svom telu, o tome šta jedu i šta piju. Tako da eto, za sad sam zadovoljan, ide to fino. I eto, okačit ću linkove u opisu, pa možete bacite pogled na Instagram stranici da vidite više o čemu se radi. Tako eto, ništa, nikakva neka ludačka priča, ništa nešto zanimljivo, ali eto, nadam se da vam je to, da sam vam malo objasnio i da će vam to pomoći. Stigli smo u najjači grad. Sad će popijem kaznu ovde u Kraljevini.
Stigao sam ljudi, to je to. Evo, dovukao sam neki kutir. I dan gubio cijel dan. Sad na spavanje.